I 10 ljudi, ja Žiketa ovde i danas igramo Terrarium, nova epizoda, svež početak. Greška u pritiskanju. Sad ću. Evo. Danas pravimo kuću, kao što sam i rekao. Tu je sa nama ponovo... Ne sačekajte, da, zaboravio sam, armija goblina me napala juče, pre nego što je krenula nova godina, i ja sam isključio, zaboravio sam da, ajde da se bijemo, gledajte koliko goblina ima. U redu, u ovoj epizodi ćemo da nazovemo napad goblina, pošto više zanimljivije ovo nego nešto drugo. Gledajte gore šta su. Ok, bit ću ih lagano. What the hell? Deda! Deda! Gde je? Evo ga gore. Ne. Ne. Ok, imamo ga. Ulaze mi na vrata. Ubit će mi ove ljude. Brzo. Gleda, ubili smo ih. Moram da uzmem to tu. Kao cool pesma, a? Da, zaboravio sam da vam kažem, sa mnom je moj brat Nikola, kao i u prošloj epizodi. Nikola kaže ćao. Ćao. On je tu sa strane, gleda me. Danas pravimo sobu, kao što sam rekao, za našeg gosta koji treba da se useli. Samo da se završi ovo. Ne. Vratit ćemo se brzo, imam nekih problema. I evo smo nazad, nešto je brat htio da me pita. Da, isto vama da kažem, gosti su ovi ljudi kao, i treba nam dođe jedan čovek koji izgleda ima dobre stvari da nam proda, ali ja nadam se da će ovo brzo da prođe, pošto ne možemo još dugo da se odupiramo, mnogo me nervira. U redu. Imamo ih, samo ovo da isključim. Imam nekih tehničkih problema. Nešto touch mi pošadrcao. Gledajte kako se fajtam. Evo ga švamo levo još jedan. Ćao. Jaj. Nam se će ovo brzo. Jaj, mnogo jaka armija. Borio sam se protiv slabije armije goblina, ali stvarno... Stvarno, ovo je dosta jaka. Svakakve stvari dobijete, a najbolji su pare. To vam je najpotrebnije kad neko treba da dođe, pa naprimjer želite da kupite, naprimjer ova puška ovde, ja sam je platio 35 golda, smislite. Evo, pobedili smo goblinsku armiju, ali samo će još neki da dođu tu koji su blizu kuće. Eto, prošla muzika, sve sad u redu. Samo dobijemo ove gobline levo što su ostali. Ili nisu ostali, nijedan. U redu, pravit ću vrata kasnije. U današnjoj epizodi pravit ćemo sobicu za našeg gosta, kao što ste vidjeli ovdje u uglu. Da vidimo, imamo 100. To nam je potrebno. Tako. Nadam se dok ovo u redu, imamo klupice. To nam isto potrebno.
Imam nekih problema. Tako. Stavit ćemo nam klavir ovde. Tako, tu je postavljeno. I samo da izbacimo ove stvari. Tako. I da pogledamo. Sada ćemo sljedeće da pravimo. Nam znači... treba nam, izvinite zbog zvuka u pozadini, nešto tu kesa šušti. Moja mama nešto tu gleda. Sad nam treba... Evo je kasica prasnica. Eto, na primjer, meni je trebalo gold ovakvih. Na primjer, gold i jedan mi je trebalo da kupim kasicu prasnicu. I pogledajte šta sam dobio sve kasice prasnici. U redu. Izvinite, stvarno zbog ovih zvuka u pozadini. Izvinite, stvarno, brat priča sa majkom. Nasle će ovo uspe, hoće. Sto je malo veći. Nije veći, nego ima više prostora. Ne, taman je. Pogodio sam ga. U redu. Treba nam jedna statua ako imamo. Nemamo statu. Postavit ćemo. Izvinite, stvarno. Zbog zvukova. Tetka i brat su mi prespavali tu preko noći za Novu godinu. Pa sad snimam sa bratom. Zadnje 2 epizode. Evo ovako, to nam je potrebno. Potrebno nam je još... Što imamo u ovoj sobi gore? Osvetljenje. U redu, imamo to. Osvetljenje treba da napravimo. Evo. Osvetljenje. Napravit ćemo 2, pošto da bude malo cool. Ovako. Nemamo. Da li nemamo? Znači samo ćemo da napravimo jednu ovako. Postavit ćemo je ovako. To je bilo to. Napravili smo sobicu. Ovo. Imamo još malo vremena. Otići ću dole da vidim da li imamo nešto... Da imamo nešto dole u... zečić. Cool. Da li imamo nešto... Da li možemo da se kupimo ove kristale o kojima sam vam pričao u prvoj epizodi. Što nam trebaju za mač. Mnogo mrzim ove skeletone. Ovo je stvarno nije grozno oružje, ovo je stvarno cool oružje. Ove spiky balls, kao bodljikave kugle. Jaki su dosta. Cool, pesma. Čekajte da utišam malo. Tako. Trenutno idemo... Ja sam dole napravio ono, ako ste vidjeli kao ravnu podlogu. Pa ako želite da se borite protiv bossa tog kao zida, doći će vam ili sa leva ili sa desne strane. Znači sa tim zidom od, ne znam, od mesa ili od čega, mnogo jak, pa vam treba, izvinite, stvarno, otac mi nešto priča tu. Otac mi priča, evo tu smo. Evo ga. Samo ćemo da ga ubijemo na brzinu. Ajde ti umri, tako. Izvinite, tu su mi tetka i ovo, pa sad ne možeš si da čute sad. Tata stalno zaboravlja kad treba da snimim epizodu. U redu, samo isto obaveštenje u ovoj epizodi. Svaki dan ću da izbacujem videoklipove. Sad sam se setio Terariju, pošto mi je nekako cool. Evo. Došao je. Pogledajte kako cool izgleda. Dedica, vatrogasac. Da vidimo šta ima da nam ponudi.
Ajde, daj nam, ponudi nam nešto, ajde. Ajde. Ajde bre, te ćeš. Ovo je cool. Kapica. Stara dama. Imate ovo imate kosu kao ne znam šta je ovo. Odelo. Imate, kupit ćemo full mi inventory. Bacit ćemo ove poklončiće. Izvinite stvarno u pozdini. Izvinjavam se po 100 put, znam da sam dosadno više, ali... Platinum. Postoje platinum novčići, to jest belo zlato. Nisam baš provalio, stvarno. Ali super, to će nam biti korisno. Čekajte da vidimo da li možemo ovako. Da li možemo sa naših... Gdje je platina? Treba nam platina. Ne vjerujem da imamo platinu. Nemamo platinu. Dobro, vidit ćemo. Ne, nemamo ništa. Treba da pravimo još jednu kuticu. Ajde, još jednu sobu. Ajde, raščistit ćemo... U ovoj epizodi ćemo da raščistimo sve ovo, da napravimo sobu. Jaj. Ove dve linije gore i dole ćemo da... nećemo da ostavljamo. Znači gore i dole ćemo samo da rasturimo, na sredini će da treba, pa ću da ostavim tako. Izvinite ponovo zbog zvukova. Svi zaboravljaju da treba da snimam epizodu. Dobro, nema veze. Stavimo ovo nazad. Stavimo ovo sve nazad. Ovdje tola. Da nam ostavim na 1. Čekaj da postavimo da ne izgleda ružno. Izvinite, brat me provocira sada. Nemoj Miloše, stoj, snimi ispočetka hvala. I evo smo nazad. Brat me isprovocirao i tako. Neću da prekinem epizodu. Stvarno izvinite zbog zvukova. Ja im govorim da ne pričaju glasno, ali oni dalje nastavljaju. Ne mogu, to su i majka i otac. Tetka ne mogu ništa da im zabranim. Samo ćemo da postavimo sat u ovoj epizodi. I ovo bi trebalo da bude kraj epizode. Vidimo u sljedećoj epizodi. Ako vam se svidjela, stavite like, share i subscribe. Vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!